Naše Milane, mi nastavljamo o ovoj temi. Već smo pomenuli da je pre neki dan stanovnike Novog Sada uznemirila vest o pojavi zmija u jednoj stambenoj zgradi. Među njima bio je i naš kolega Kamenko Milenković, koji je sa nama podelio kako je izgledao taj nesvakidašnji susret. Bio sam u poseti majci ovde koja stanuje u susedstvu i komšiluk je pričao zmija ogromna, piton ovde i došao sam, to je ovde u Krajeviće Marka 28B. Ona se bila upetljala gore na gelender i ja sam probao i da je tu još nije bilo nikoga, samo par stanara su onom paničili, deca okolo. Ne znaš ni za glavu ni za rep da je uvatiš, ali ja sam je skinuo nekako i kad je bila na pločicama onda me zakačila. Nije to otrovna zmija, ali je bila preplašena. Evo, videli smo iskustvo našeg kolege, da. A šta kaže zakon? Koje egzotične životinje mogu biti kućni ljubimci i koja su pravila za njihovo držanje? Kome se prvo obratiti ukoliko vidimo u svom komšiluku nesvakidašnjeg gosta u vidu pitona, boje, tarantule? Sa nama ovog jutra Vladimir Dobritić iz Pokrajinskog zavoda za zaštitu prirode koji će nam dati odgovore. Dobro jutro, dobro nam došli. Dobro jutro. Za početak da se osvrnemo konkretno na ovaj slučaj, otkud zmija u zgradi u Novom Sadu, kako ste reagovali? Pa, zmija, da, to je nesvakidašan slučaj. To nije prirodna sredina za zmije, niti naše domaće, a kamoli za te, da kažem, egzotične. Pretpostavka je da je to nečiji ljubimac koji je izašao, ne znam još kako, nismo utvrdili to. U pitanju je loptasti piton, znači vrsta koja se kod nas može nabaviti, može kupiti. Nije opasna, nije otrovna, ne naraste. Ova konkretna jedinka kad smo izmerili je nekih 90 cm i ispod 800 grama težine. U pitanju je mužjak, mlad, negdje između jedne i dve godine starosti. Da, evo, čuli smo kako je naš kolega igrom slučaja zadesio se tamo i kako je on odreagovao. Sad, da li je to preporučljivo? Da li je preporučljivo prilaziti u ovakvim situacijama, u ovakvim životinjama, jel, zmija je u pitanju, ili ipak treba sačekati intervenciju? I koga sačekati? Koga zvati, da? Pa, moj savjet je da ako konkretna osoba nije baš verzirana i vešta sa tim životinjama, da to ne radi. Piton može da se uplaši, vjerojatno već bio u stresu nepoznatih mirisa, zvukova i on je vjerojatno reagovao agresivnije nego što bi inače reagovao. Pošto je u pitanju kućni ljubimac, oni otkad se izlegu su sa ljudima, znači on sigurno nije niti divalj, niti agresivan, ali, kažem, u tim situacijama može pokušati da ujede. Sad vaš kolega je rekao da nije znao da kako da uhvati da li za glavu, opet će se hvatio i za glave, da li za rep, pitanje kako je to sve išlo, tako da ne bi se da nagazio. A koga pozvati u toj situaciji? Pa u svakom slučaju, da, najbolje da pozovu Pokrajinski zavod za zaštitu prirode i neko će izaći da vidi šta je u pitanju. Mi smo stigli, konkretno smo se vraćali sa terena i dobili smo telefonski poziv i fotografije, tako da smo stigli u nekih, možda oko pola sata. I gde je sada ta zmija? Sad trenutno je još uvijek u Pokrajinskom zavodu, u prostorijama, u terarijumu. I kako će biti sudbina te životinje? Pa mi smo u ponedeljak pokušali sa Pokrajinskom inspekcijom zaštite životne sredine da učitamo mikročip, odnosno ima da li je ona legalno nabavljena kod nas. Nismo uspeli da učitamo ništa, mikročipa nema. Vlasnik se nije javio, nemamo nikakvih dojava ili bilo šta čija bi mogla biti, tako da će ona završiti prihvatilištu za divlje životinje Zoološkog vrta Pavić. Sada je zmija bila u pitanju, dakle, vi ste prva adresa definitivno kada su u pitanju ovakve situacije. Da li ste imali sličnih situacija? Sigurno da jeste. Imate li neko iskustvo da podelite sa nama? Pa, nema puno iskustva što se tiče nekih egzotičnih životinja, ali... Posjećeni panter, koji je već negde i zaboravljen. Ali građani zovu ili u slučaju uglavnom ptica, sami donose, ako nađe neke mlade ptice, donesu do Pokrajinskog zavoda, onda mi dalje vidimo šta sa njima, othranimo, pustimo u prirodu. A zanimljivo, što se tiče, recimo, slepih miševa i zmija, tu nastaje, kažem, panika. I slepih miševa, jel? Pa nekad se desi da uleti nekome u stan, u sobu, da li naprave neku malu koloniju ispod roletni, u zidovima zgrade i tako nekad... Što se tiče te dve vrste, tu građani ne donose. Niste imali situaciju sa tarantulama i sličnim životinjama? Ne, sa tarantulama zaista nikada. Evo, koliko ja već radim u zavodu, niko nije
nikad ni našao, niti zvao zbog tarantula. Evo, spominjemo zmije, tarantule. Koje sve egzotične životinje mogu biti kućni ljubimci i šta kaže zakon? Pa, zakon je to jasno definisao da životinje koje su opasne po čoveka, konkretno je da kažem za zmije koje mogu da narastu preko 3 metra, se ne smeju držati kao kućni ljubimci. Mogu se držati u zoološkim vrtovima i nekim drugim institucijama, koji imaju poseba neki režim rada, ali kao kućni ljubimci znači idu zmije koje mogu narasti do 3 metra. Konkretno ovaj loptasti piton možda narasta do 1,5 metra. Ne smatra se opasnim za čoveka, jedi miševe, pacove, eto to je... A kada je reč o zaštićenim životinjama i pticama, kakva je situacija danas? Koliko smo odgovorni kao pojedinci? Rekli ste da uglavnom naši sugrađani donose povređene ptice ili ako neko ptiče ispadne iz gnezda i slično, ali tako? Da. Pa, mislim da je jedan deo građana, činim za taj deo sve veći i veći, zaista odgovoran i jednostavno sve što nađu praktično u parku ili negde li donesu, što u neki slučaj možda i nije baš najbolje. Konkretno pričamo recimo o mladim sovama koje nađu na zemlji i donesu u zavod. One se mogu odhraniti ručno, ali kasnije kad se puštaju to ipak malo smanjuje njihovo snalaženje u prirodi i preživljavanje. Preporuka je, i mojih kolega ornitologa, da se te ptice vrate, znači na drvo ili neki žbun u blizini. Roditelji će ih odhraniti, to su ptice mlade, da kažemo poletarci, kojima je to normalno da izlete iz gnezda, pa padnu dole, pa ih tu hrane. Sad, ukako su u gradu, tu ima pasa, mačaka i nekih drugih predatora koji mogu da ih uhvate. I zato, vratno, građani donesu, ali recimo preporuka je da se one vrate na prvu ili neku višu granu da se tu postave, pa će roditelji nastaviti da ih hrane. Ali, kažem, čini mi se da to sa godinama ima sve više i više ljudi koji brinu o tome i donose i zovu telefonom i pita ili nađu povređenu pticu ili rodu ili, kažem, sove, čiope, razne vrste. Da, imali smo sad i ovo nevreme koje je ostavilo velike posledice i na upravo životinski svet i zaštićene vrste ptica. Kakva je sada situacija apropo toga? Pa... Imali ste tu akcije, jel tako? To nevreme je više uništilo sad neka staništa, neke šume i stabla koja bi bila vredna staništa. Što se tiče konkretno ptica, pa to sad nije tolika šteta, zato što to je bilo u julu mesecu kad polako prolazi sezona parenja, gnežđenja, da je to bilo negde u ranije ili kasnije proleće, rano leto, šteta bi bila mnogo veća, dok su još ptice na gnezdu, mladi jaja, ali kažem, sad je većina već vrsta završila taj reproduktivni ciklus. Tako da sama šteta nije velika. Konkretno smo imali jedan slučaj koji su prijavili iz specijalnog rezervata prirode Kovinsko-Petrovaradinski rit. Tu je jedan orao belorepan bio, mislim, pao je praktično, grana je pala njega i ubila ga, tako da, eto, to je konkretno strogo zaštićena vrsta koja je nastradala baš u nevremenu. Ima li nekih egzotičnih ptica kao kućnih ljubimaca? Evo da se vratimo na ovu priču o egzotičnim životinjama i da pitamo kakve su procedure kada je reč o kupovini i prodaji takvih kućnih ljubimaca. Pa što se tiče ptica, ima naravno egzotičnih ptica koje je sam region Vojvodine, posebno severni deo, je poznat po uzgajivačima ptica. Egzotičnih i papagaja i još nekih vrsta. Pa što se tiče kupovine, najsigurnije je kupiti životinju u pet šopu. I ako već kupujete nekoj odgajivačnici, znači vi uz tu životinju morate dobiti i papir o poreklu, odnosno potvrdu ministarstva o komercijalnoj aktivnosti, sa kojom vi kako kupujete životinju možete kasnije i prodati ako želite, ona ide zajedno, da kažemo, kompletu sa tim papirom. Svi kičmenjaci, znači mislim na zmije, mislim na ptice, mislim na sisare, koji su teži od 200 grama i moraju biti obeleženi mikročipom. Odnosno, ptice konkretno idu sa prstenom bešavnim, a ostali kičmenjaci sa mikročipom. To pričamo o domaćim pet šopovima, a može li se nabaviti kućni ljubimac iz inostranstva? Kakve su tu procedure oko uvoza, prelaska preko granice? Pa to treba se prijaviti, se traži dozvola ministarstva na prelasku granice i da se to evidentira. Sad, verovatno, jedan broj građana ne prijavi, prenese, pošto uglavnom kupuju manje jedinke koje mogu stati da se ne vidi da se prenesu. Sad, kažem, ne znam konkretno ovaj pitan kakav je slučaj, kako je dođeno do njega, ali kad se on izgubi ili kako pobegne ili šta god, onda
teško može... Teško može da vrati vlasnika ovaj nazad. Da, s obzirom da nije čipovan, negde je pretpostavka da nije ni u pet shopu, ili tako, ili od gaigračnici kupljen. Da, da, da. On nema nikakav dokaz. Zato se verovatno vlasnik ni ne javlja. Hvala vam puno na izdvojenom vremenu. Eto, zanimljiva tema. Razjasnili smo neke dileme. Ako neko od naših gledalaca ima želju da u svom domu ima i neku egzotičnu životinju. Tako da ugosti ima ovakvog prijatelja, eto da znate šta vam je činiti. I šta vam je činiti ako naletite daleko bilo na neku egzotičnu životinju, tipa zmija u spomulozu. Tako je, da pa ništa, tu je Pokrajinski zavod za zaštitu prirode, prva adresa. Eto.